Neradne dane Obrenovčani najčešće provode u Zabranu, međutim, početkom ove nedelje naša izletnička šuma je gotovo prazna. Bogdan Narandžić jedan je od retkih koji je odlučio da i ovaj dan provede uz reku. Dolazim da šetam svaki dan ovako. Da li ste očekivali da bude više ljudi u izletištu s obzirom na to da su neradni dani? Pa jesam sigurno. Sigurno bi trebalo bude mnogo više nego što ih ima sada. Ali valjda zbog ove situacije, zbog visokog vodostaja Save i hladnoće, zbog toga ih je manje. A kako kaže naš sugrađanin, Obrenovac ima dovoljno lepih mesta za kratak odmor i predah, tako da uvek možete da pronađete mesto za uživanje. Zabran, Zabrežek, tamo kod kraja kluba i Perilo isto lepo je prošetati isto. Hotel Svetonik ima lepu terasu isto i tako. Znači imamo gde da provedemo praznik. Obrenovac ima gde i mesta. Jedno od tih mesta je i trim staza. Rekreacija, kada je temperatura daleko ispod nule, kažu Obrenovčani, dobro dođe i prija organizmu. Zabran je prava stvar za ove dane, pogotovo kad je ovako sunčano, nema veze što je hladno, obučite se lepo i šetnja, prelepo, zaista. Evo, mi smo došli od početka staze ovdje do mostića i prilično smo se ugreli, iako smo u šumi, iako je minus napolje. Da, zato što ne duva vetar, mirno je, prelepo je, zaista je prelepo. Nekom je potrebna planina malo, pa je otišao Zlatibor ili tako negdje Kopaonik i to je lepo, mislim, ali Obrenovac sa ovim Zabranom i ovim šetalištem, to je zaista predivno. Na šetalištu smo razgovarali i sa Slavišom Pavlovićem. Smatra da bi svi trebalo da uživamo u prirodi i pronađemo vreme za odmor. Sam počeo, ja sam skoro izašao iz bolnice. I ovo mi je prvi dan da polako šetam malo. A pre niste imali običaj? Pa nisam imao, jer stalno je se trčalo, radilo, malo drugačiji način života i tako. Gužve nije bilo ni u centru grada, u parku gde obično zatičemo veliki broj naših sugrađana, tek po neki prolaznik. Jasno je da su mnogi iskoristili slobodne dane da odu na planine. Pola je otišlo, pola nije, tako da kumovi su nam na odmoru, tako da jedni, drugi, treći, tako da. Znači ipak manje Obrenovčana u gradu? Pa da, u svakom slučaju, pa vidi se, obično bude puno dece, tako da. I hladno je malo, pa zbog toga, inače, vidite i sami da je prazan trg, tako da. Ali zato ima i onih koji svoj odmor provode u Obrenovcu. Nebojša Ljubimirović voli ovaj grad i posećuje ga nekoliko puta godišnje. Ja sam iz Bora, tu sam sa suprugom i sinom. Interesantno nam je ovde, iskoristili smo ovih par slobodnih dana. Inače bismo bili negdje u planini kao i svi što su. Na putu prema Beogradu baš vidim da je gužva, da su svi krenuli u planine i to je to. Zašto Obrenovac? Supruga mi je iz Obrenovca. Supruga iz Obrenovca, malo da posetim u njene roditelje, to je majku njenu i neke prijatelje obiđemo i tako. Kako izgleda Obrenovac u februaru? U februaru? Pa hladno je. Hladno i kod nas tamo u Boru i ovdje je baš hladno. Baš smo iznenađeni ovaj vetar i sve ovo, ali dobro, ima sunca, fine. Ovu šetnju završavamo tamo gde smo i počeli, u Zabranu. Ukoliko odlučite da se prošetate trim stazom, obratite pažnju na ovaj most. Tokom noći bočne strane su polomljene. Budite oprezni kada prelazite preko njega. Iako mnogi vole Zabran, nažalost, još uvek postoje nesavesni pojedinci spremni da unište ono što je lepo.